Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti jedan jako brz ručak, gotov za nekih 30 minuta, sve bude gotovo. Za početak sam spremila ovdje krompir i sad sam izbrojila, ima tačno 7 kao što vidite srednjih krompira i iseckat ću ih onako na malo sitnije kockice. Ovo je baš jedan jako brz obrok i unutra ne ide meso, tako da se sve jako brzo sprema i nadam se da će vam se dopasti kao i meni. Ovdje ćemo sipati oko 1,5 litru vode, malo soli i sačekati da voda proključa. To sam uradila na početku, pa kada sam krompir iseckala, samo sam dodala u tu vodu i ostavila da se krompir obari. Za to vrijeme iskoristit ću 2 paprike. Nekim slučajem sam ja mislila da imam crvene, međutim, verovatno da sam ih potrošila, tako da idu samo žute, a vi možete dodati i crvene. Zatim ide jedna manja glavica crnog luka i uzet ćemo sasvim malo maslaca. U ovo jelo ne ide ulje, odnosno baš ne ide puno masnoće, tek malo ovoliko koliko ćemo propržiti sada povrće. Kada se maslac rastopio, dodat ćemo najprije ove paprike sa lukom i pustiti blago da se izdinstaju onako da porumene i da zamirišu. Dok se one dinstaju, ja ću da spremim ostale sastojke i koristit ću jedan veliki paradajz. On će onako da osveži jelo, da da tu svežinu, tako da ne morate ni imati neku salatu kao prilog. Malo sam posolila paprike i ako volite možete dodati 1-2 čena belog luka po ukusu. Meni se onako lijepo baš kombinuje uz ove sve ostale sastojke. Brzo se priprema zato što se sa jedne strane ovaj krompir vari, a vi prodinstate na brzaka možda nekih 10 minuta, tek toliko da puste tečnosti onako lijepo da omekšaju paprike i luk. Zatim koristim nešto suhomesnato. Ovdje imam suvi vrat koji tako lepo miriše i malo dimljene pečenice. Vi možete koristiti neku slaninicu, neki špek, šta god imate kod kuće, šta volite, bilo koju salamu da imate, lepo dođe i lepo upotpuni ukus i fino vas zasiti. Iseckala sam također na sitne kockice, taman mi se i lepo paprika sa lukom prodinstala, kažem nekih 10 minuta, ovako lepo da omekša i zamiriše. Krompir također je već gotov. Sklonila sam ga sa vatre i jednu tepsiju 20x30 cm sam samo premazala sa sasvim malo maslaca. Krompir ćemo da procjedimo, koristimo za to onaj trik sa čačkalicom koji je najjednostavniji. I evo, krompir, pošto smo iseckali na jako sitno, bio je gotov otprilike za nekih 20 minuta, možda ni toliko, ali vi ga probajte kada omekša. Ne mora baš ni preterano skroz da omekša jer ćemo ga sada još potpeći, ali neka svakako bude već skoro obaren do kraja. Malo sam ga posolila i sipala sam malo bibera. I prvo ćemo dodati sada ovaj prodinstan luk sa paprikom i sve zajedno izmiješati. Jako lijepo miriše, vi to možete dodati i odmah, međutim ja volim da lagano prodinstam u tako malom tiganju jer baš onako bude drugačiji ukus i miris ovog jela. Zatim preko ide to nešto suhomesnato šta ste vi već isplanirali za ovo jelo. I ako imate nešto sira, ja ću iskoristiti ovako 3 mala listića od sira ili možete 50 grama sira izrendati koji god imate. Ja sam ovdje imala gaudu. I malo ću prvo da pospam ovako preko salame, nisam iskoristila sve ono, tek toliko malo. Za kraj ćemo ostaviti onaj ostatak sira. Nemojte da mislite da sam zaboravila na paradajz s početka, on ide pred sam kraj. Nisam ga dinstala zajedno sa paprikom i lukom zato što je on brzo gotov kad se potpeče, a i volim onako da ne bude previše ispečen, već da onako bude svež i da kompletno to jelo nekako osveži i da bude fino i da pusti onako ukuse. Za kraj napravit ćemo samo priliv koji će nam
sada napraviti ovako jednu kao pitu od krompira i bit će jako, jako fino, onako baš izdašno. Za to će vam trebati 4 ovako cijela jaja. Ja inače mnogo volim kada ne znam šta da pripremam i kada mi se ne da sad nešto mnogo vremena da provedem u kuhinji, onda najviše volim da napravim ovako nešto i uvek izbor padne na ovakvom nekom jelu. Malo ćemo posoliti, stavila sam sasvim malo dimljene paprike, malo origana, belog luka u prahu i obavezno nešto ljutkasto. Ovdje imamo onu mešavinu ljute paprike koja mi je već pri kraju, pa ću morati da kupim novu. Nadam se da još uvek postoji taj začin, jer sam se baš navukla. Tu ima, mislim, 7-8 vrste tih ljutih paprika. Mislim da ima i sušena limunova korica i baš već jako, jako dugo koristim taj začin, jer tako sipam pomalo, ali bude baš fino i nije čak ni preterano ljuto, ali baš tako mi bude dobar ukus. Unutra sam dodala još jednu, kao što vidite, veliku kašiku kisele pavlake i sve zajedno umešala. Također sastojci su krajnje jednostavni i sve možete improvizovati. Ako nešto vi nemate kod kuće, možete zameniti se nekim drugim povrćem, tako da je krajnje jednostavno, a najvažnije je da vi napravite neki fin obrok i da budete siti i naravno da bude ukusno. Kažem, sve se priprema u nekih možda 30-35 minuta. Ja sam, kada sam počela da slažem krompir i sve ostalo, uključila da mi se zagreje rerna na 200 stepeni. Za kraj ćemo samo da pospemo još ono malo sira što nam je preostalo i volim ovako da ušuškam da taj sir onako bude između, da se lepo i preko razlije, ali da ga bude i u unutrašnjosti, zato sam tako podelila. Nosimo na pečenje, kao što sam rekla, u rernu zagrejanu na 200 stepeni, nekih 10-12 minuta, sve zavisi od jačine vaše rerne i koliko je ugrejana. Ja sam isključila nakon nekih 12 minuta i ostavila sam tako još. Onako treba da se stvori ta malo korica preko te površine samog krompira i da se lepo razlije sir i paradajz i onda je gotovo, zato sam ostavila tako u toploj rerni. I sad ćemo da izvadimo jedno lepo parče, baš je onako fin obrok, neće vas onako prezasititi da se osjećate teško, ali ćete biti siti tačno jedan obrok, tako da mislim da vredi da isprobate. Posebno što uopšte nisam koristila ulje, sasvim malo maslaca ili ako vi nešto drugo koristite, ali kažem, to je baš bilo minimalno, tako da se skoro ništa nije ni osjetilo, baš onako samo povrće i onaj vrat je tako lepo zamirisao, tako da se meni jako dopalo i preporučujem vam od srca da i vi isprobate. Hvala vam mnogo na gledanju, pišite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno.